Predstavili smo celu tehnologiju praktično rada na deponiji, predstavili smo smernice za buduće investiranje na deponiji. Ono što je najvažnije da se u velikom broju, da kažem, činjenica slažemo upravo oko smernica za buduću izgradnju deponije, ali takođe je jako važno da shvatimo da danas imamo priliku da ovo predstavimo i organima koji su direktno, obzirom da je gospođa član skupštinskog odbora za ekologiju, da to može biti prezentovano na pravo mesto i na pravi način, i u tom cilju i očekujemo, da kažem, buduću pomoć države u svakom pogledu za razvoj ovakvih projekata kakvi su realizovani u Srbiji do sad, obzirom da znamo da je ovaj projekat realizovan od strane Evropske unije uz pomoć Ministarstva zaštite životne sredine i opštine Pirot. Svaka dalja pomoć bila bi jako značajna radi unapređenja celog sistema upravljanja otpadom u Pirotskom regionu i kompletna korist, da kažem, bila bi apsolutno vidljiva za sve građane Pirotskog okruga.